Eno, pogledajte kako kulja voda. Evo je. Licemer je ironija, ne znam šta da vam kažem. Ako je ovo nišava, ćuti i trpi. Ajde što reka, ćuti i trpi. A zašto mi ćutimo i trpimo? Neki se proslaviše na rekama i na izbore će da izlaze. Pišu nekakve tekstove i zamajavaju narod. Dokle više ovako?